prokomentarisao sigurno nije Sloba na snimku i Sloba nema ni jedan taj snimak. Dobra reči, Ivana, da. Dobra reči, tako je. I ja stojim iza toga da to nisam nisam. Ali Kristina je rekla da ste vi to radili. Znači, postoji da, mogućnost da to postoji. To je bilo pre 5 godina i to, to je bilo, kad ste mi to se odmah, čiji se pogleda, to se obriše. Nikad u životu nije ostavio snimak po telefonu. Niti u njenom. Ali obrisno, kako ja znam. Nema šanse. Znači, ja znam da to nije... Mogu sad da stavim glavu na plan. Da sam ja... Imali na početku veze, ko laže sad? Da, ali snimiš, pogledaš i obrišiš. To je bilo... Ja znam da je obrisano sve i znam da mene niko nikad nije snimao da ja... Mislim, ono, da mi nismo... Možda je bilo na kendi kamera. Ne, ovako ja ću odgovoriti to za kanaljenje i tako dalje. Naravno, nije prijatno da tako nešto, baš mi je bilo ono, u porodici, nije prijatno.